Znači, to je neka društvena igra, ali tako, očiti češnjak. Ne, ovo je češnjak, ali ovo je češnjak kalemljen. Šta znači to? E, pa, pomladli ga. Kako? Pa one male bobice sijali i od mali bobic smo dobili taj luk. To je domaći, jel? To je pravo domaći sad. I kalemljen, to je sad mladi luk. To je ovo, jel? Da. To je sad mladi luk. Znači sad se to tako da, raskida i... Da, i ovo je sad mladi luk, ovo nije... To je luk kalemlje. Da, da. Kako li se kaže, ne znam, mislim da tako. I šta ćeš onda raditi od toga, juh ćeš kuhati, ovo? Taj luk moraš jesti radi gripe. Aha. Luk je dobar za gripu, za sve. Znači vrijeme sadnje, jel? Da, ovo je prošlo vrijeme sadnje, ali smo zakasnili. Idem ja sad malo na njivu. Kako ide? Domaćine, aj vrijeme je lila, onako. Da, malo je počelo puvati, ali nije strašno. Kaže domaćica da ste zakasnili ove godine. E, ove godine tako bilo kako bilo. Pa dobro. Kiša padala, evo još je sad doli mokro, ali evo, ovo šta je malo dalje, malo se prosušilo. Znači ide, ja? Ide. Znači ti sad to zatrpavaš, jel? Da. I kad će niknut za tjedan dana, jel? Ako nikne. Možda i neće nikad, jel? Hoće. A hoće. Dobra je zemlja i topla, jel? Dobra zemlja, vidi koliko se to uradilo. Je to bilo tako. Jesen je bilo tako da se nije moglo. Da, da.